Ja sam Andrija Četković, imam 12 godina i treniram za KK ABC. Koliko dugo treniraš Andrija košarku? Već 3 godine. 3 godine. Reci mi, zbog čega si počeo trenirati? Zbog toga što sam, ono, sviđa mi se sport, ja sam visok i imao sam oče ono, da mogu da igram i sviđa mi se ovaj sport. Ha, rekao se si visok, koliko si na visok? 181. I koju poziciju igraš? Pa igram šta stignem, otprilike. Šalim se, igram krilom centar, trojku i to je to. Igraš centar? Voliš da driblaš? Volim. Voliš. Reci mi, a kad si počinio da treniraš, jeste učili prvo da neku leđenu tehniku ili ste naučili prvo da driblaš? Prvo da driblam, pa smo tek ono usvajali nove kategorije, novo znanje. Šta ti se najviše sviđa u košarci? Akcije i neizvjesnost, pošto nijedna ekipa nije, ono, igra se do zadnjeg minuta. Reci mi, jesi uzbuđen bio kad si dolazio s današnjom turnijom? Jesam, jer bi interesovalo kako ćemo da igramo, da li ćemo proći dalje i kako će druge ekipe igrati protiv nas. Šta ste uradili do sad na turniru? Na turniru dobili smo Galeb, KK Galeb, do 40 razlike, ja mislim. Sad igramo u 1 protiv KK Mediteranu. I šta misliš, šta će se desiti na toj utek? Ne znam, vidjet ćemo. Nadam se pobjedi, ali vidjet ćemo šta će biti. A reci mi, je više voliš da daješ košu ili da asistiraš? Jedno i drugo volim. Jedno i drugo voliš? Da. A koji su ti, imaš neke uzore košarkaške? Imam. Peđa Danilović i Magic Jones. Aha, što Peđa Danilović? Volim ga. Jesi ga gledao kad si bio mali? Saša Danilović. Miđe, kad sam ja bio mali, on je završio karijeru. Aha, a si gledao posle njegove snimke? Da, jes. Znači da voliš da šutiraš ono? Volim. A reci mi, a šta tvoji drugari u timu misle, jer misle da si ti jedan pouzdan igrač? Sve zavisi kako mi dođe i koliko, ono, sve zavisi kakav mi je šut tog dana. Dobro. A reci mi, šta bi volio da uradiš sa svojom košarkaškom karijerom? Pa volio bi da zaigram u NBA. U NBA? A za koji klub? Pa s kojim mi bude draft. Koji ti bude draft? Dobro. Pazi šta si rekao, držimo se za reč. Jeste. Nije.